U ovom izazovu moj kolega Mare, ludak, u stvari ko je ludak? Možete da prepostaviti. Ja imam ovaj put izazov da glumim samog sebe. Ovaj put imam izazov da glumim ludaka. Naravno, jure me 2 bolničara, vidjet ćemo da li će neko od građana da pripomogne u hvatanju ovako ludog lika. Znači, to je poenta. Tu su naši drugari Pixi i Zeka, oni će izigravati bolničare. Molim, tu slika ih, vidiš kako su lepi. Pitanje je ko je tu lud? Ko je lud? Da li ja ili oni? Idemo na scenu pa da vidimo da li će neko od građana da pomogne. Nema šanse, ali ajde probamo. Uhvatite ludaka! Pa stani ti nisi normalan! Ne možete mi ništa! Stani! Stani! Evo! Ajmo! Stani! Uhvatite ga ljudi!